Znači, to je 5 sati. Eno ga! I ljudi, danas video ćemo da provedemo 24 sata, znači 24 sata ćemo da provedemo u bunkeru. Znači vidjeli ste prošli video, znači da smo bili u bunkeru, a danas ćemo 24 sata provedemo unutra, ne znam šta će se desiti, možda mi napadne neka Drakula ovako, tako da sada možemo da krenemo. 3, 4, sad! I ljudi, kao što možete vidjeti, sad smo ovdje ispred ovog bunkera i sad ćemo doći unutra i da vidimo šta tamo ima. I verovali ni ne, mi se ponovo vraćamo u ovaj profesionalni bunker u kojem smo bili, to jest koji smo istražili. Tako da ljudi, ponovo sad ulazimo u ovaj profesionalni bunker i sada ćemo da vidimo šta ćemo ovaj put da radimo. Ujebote, gledaš tako igranje. A te ovdje kad uđeš, imaš bube. Vidi, on i dalje ovaj pasol, on živi ovdje. I ljudi, ovo je taj bunker u kojem ćemo provesti 24 sata. Da, mnogo je daleko. Ljudi, tek je prošlo 2 sata od kako sam ovdje. Mnogo je znači dosadno, jer ne znam šta da radim. Ljudi, pogledajte ovo. Znači, pogledajte, sam čekam neki narkoman da mi uleti, ali ne, znači ljudi, pogledajte šta biste vi radili? Šta biste vi radili u mojoj situaciji da ste ovdje? Znači, šta biste vi radili u ovom bunkeru? Znači, kao što možete vidjeti, imate neko granje, smeće, znači, tu baciš nešto, sve se zapali. Tako da moramo paziti da neko ne uleti ovdje. Imamo ova vrata od prošli put, ali neće se penjati trenutno gore, da penjati se kasnije. Jer, brate, što bi se penjao gore kad mogu da budem dole i ono, gore ću se pobeti uveče. Sada je 4, znači, sada je 4 sata. Ja sam ovdje već par sati, kao što možete vidite. Mnogo sam radio jednom nešto. I mnogo je jednom hladno. To znači da je vjerojatno neki duh iza mene. Ali nema veze, nećemo to da pričamo. Ne smijete nikad da se okrećete naglo, kao što se ja krenuo. Jer to nije dobro. Tako da ljudi, još malo će da padne mrak. Za nekih možda sat vremena će da padne mrak. Tako da sačekat ćemo mrak. Ljudi, evo svetli, počaj. Evo nas ljudi u bunkeru, znači prošlo je 5 sati od kako smo ovdje, to jest ne znam koliko je dosta prošlo, ali znam da je prošlo dosta sati i malo je jezivo kao što možete vidjeti, sveti malo ako mene, znači vidi ovako, znači vidite kako je strašno, samo čekam da nešto opa iskoči odavde, tako da ićemo, kad ćemo ući u onu aplikaciju da se traže duhovi, znači kao ovako i tražit ćemo duhove. Evo ljudi, postavljamo uvijek to čisto, postavljamo ljudi sada lampe. Znači, postavljamo lampu i znači osjećamo se znači ko neka sekta ovdje. Daj se osjeća. Šta puca sve, beži. Šta puca, staklo si stao, ne beži. Labelo, ja mislim. Evo ga ljudi, postavili smo jedan telefon, drugi telefon, lampu i kao što možete vidjeti, mnogo je dobro osvetljeno ovdje. Tako da, ovdje ćemo provesti 24 sata, nadam se. Tako da, ovdje... Već provodimo, brate, tu. Bukvalno, provodimo 24 sata, ali sad je vidjeti, već je pao mrak. Ovdje je ta neka mina bomba, neka... Evo te gleda. O, fuck! Pauča neka je pala na glavu. Smijemo popeti gore? Smijemo što ne smijemo. Dobro, nema će ne slika za jel se ti smiješ popeti? Smijem, okej, ovdje, okej. Dobro. Pogledajte ljudi koliko je ovo, evo te gleda. Pogledajte kako kuli. Alo, dođi samo da pogledaš nešto. Vidiš ovu bubu ovdje? Ne, alo. To je stršen. Nije, ovo je... on se umro. Znači, poneli smo i ovo sranje što se je malo ovako... Znači, vidite ljudi, ovo uzmete, ovako upalite. I vidite ljudi. Ne, brate, moraš na ekser. O, vidi, špric, pogledaj, neko se narkoman. Pogledaj kako pišti, pogledaj. Ne, evo ti ekser. Evo, pogledajte ljudi, znači stavite ovdje i ono pišti. Tako da ćemo sada da vidimo kako se zove, da li ovdje ima nešto zakopano. Ne znam kako se vidi, ali sada idemo gore, jako smo uđeni i... Ostavite opet 50 lajkova na ovom videu, ali ovaj put nećemo da radimo ništa. I ovaj put će Petar nešto raditi. To su duhovi. Joj da, sjeća se duha onog jebote što je skakao debil. Eto opet u rupi. U rupi nema ništa, pogledajte kako se pomeri. Bilo. Ja, skilujem. Polu po staklo. A ja, šta će da ja kad se popnem gore na mrak? A normalno će biti gleda kad nema svetla. Ovo ti je debil. Polako, to te povukao duk neki, a? Ne, povlači torba, znaš, gravitacija. Dominacija borbi gaučika. A dobro, gore smo sigurniji nego dole. Misliš? Ne. Ne, brate, ja sam ko spajem nešto dobro.
Pa da ti kažem, dole smo nesigurniji jer može nešto da uđe na vrata, jer ako zatvorimo... Šta gore čekaj da dođe pomoć? Da. Ovdje nema signala. Nema već. Ljudi, čujete ovo, ljudi? Batman. Ja ću biti strah. Idu kurac, ljudi. Ljudi, ovdje nešto pišti. A do... Nešto da? To su one... Armatura, druže. Lajsne. Lajsne. Znači, ljudi, imamo room tube uveče. A što je stvarno zapravo nešto ima? Hvata na ovoliko inače. Ugasi. Nećemo više, vratit ćemo ga. Ja, rupa. Aj, stavi to u rupu. Vidi. Znači, ovo je poludelo, znači ne znam što se dešava. Ovo je poludelo. Prestalo je znači da pišti. Nema ništa. Prestalo je da pišti. Ovdje, šta se desilo, jebote? Jeste vidjeli? Pogledajte ljudi, malo prije, bukvalno, sad ne radi, malo prije bilo poludelo, jednog krenulo. Radi, ali malo prije, malo skontaš. Pa, bilo je... Da, a malo prije dok si kroz vazduh išao. Tako da, ljudi, pogledajte sad, ne mi se pogledali, ali vidjeli ste u prošlom videu kako je bio dobro pogled. Ako niste gledali prošli video, obavezno ga pogledajte. Joj, gledaj kako Turi, samo ako izađe neki... se neko obesio ovdje. Pa to sam ja mislio kad smo dolazili. Evo i gore. Kad smo bili. Tako da ljudi, sam čekam da mi oči neki izvire gore. A ko je pisao sve ovo po... Jo, pa ovo su sve imena mrtvaca. Jeste, oni se potpisali prije nego što su umrli. Brate, ne znam koliko su oni dana ovdje proveli dok se ratovali, zarobljeni. Potpisali su i klenak isto. A dobro. Da, šta piše još? Još su i okvirili nešto crtano. Znači, ovdje sam bio onda pucao kroz prozor. Evo da su ljudi, oni znameti srali. Ajde da uđemo sad, čekaj. Fuck, vidi paučine, koliko. Fuck. Pogledaj pauka, koliko je. Era se boji pauka. Idu kurac, sad nešto skače. Eto šta on tu uzeo. Znači, još jako malo nam je hrane ostalo. Tako da... Alo, slamčico. Jebote, slamčica, tu ti ja. Gdje si bacio slamčicu? To ti je slamčica, znači. Pa nema. Bela, evo. Ali nema. Jel ima? Pa turi da vidiš. Čekaj da turi. Turi prst. Kako nema, stavi. Si bolestan, vidi. Stavio sam. A uzeo nam je bre duh. Evo ga ovdje. Bubašara. O, gledaj ljudi bube kakve ovdje imaju. Neke limited edition bunkera. A onda smo tražili duhove. Znači pogledajte ljudi kako je, znači pogledajte ljudi kako vise gore. Znači ljudi vise gore, znači nisu normalni, znači ja ne kontam što oni vise gore, ali nema veze. Znači ne znam koliko je dobro, ja gledam ovaj telefon što detektuje, ne gledam ovaj drugi, ali vidite snimak. Šta je dobro? Znači ljudi, malo poteško smo imali, ali sad evo možemo da skeniramo, znači ne može se uzeti. A ti koća dobra, bilo. Jeste mnogo. Ne, sam šerpu, brate. Stavimo ljudi u senci, ljudi. Stavimo u senci. Može pauka detektor, znači skočim na kameru, ja pacim telefon. Aj molim te snimi za mene, ja se budem da se okrenem. Fuck! Vidi se vidjeli, nešto je znači kroz prozor gledalo. Vidi ljudi kako skače, pogledaj. Šta puca jebem. Ovo je dobro, zato što ne vidi se, ne vidi se. Evo, neko sjede ovdje, to je obešeno bio, znači ljudi... Ovo ne mogu smoki da je. Vidi ga, gledaj koliko ljudi visi kad podajem gore telefon, znači poludi, pogledaj, vidiš ti ovo. Ja vidiš ti ovo ljudi? Ja vidiš ti ovo? Ovdje su ljudi video oglašeni, kao sam izmislio, tako da ulazimo ovdje, evo, vidi ko ovaj neki duh posljedno. A naglo kreni kameru ko vam, ovako. Sad, opa! Ljudi, nešto se čulo. Nešto je unutra, ljudi, nešto je unutra. Ljudi, nešto je unutra. Fuck, ne! A onda se desilo nešto neočekivano. Ljudi, sada znači malo snimamo. Znači, ne znam šta da radimo, Vuka otišao tamo nešto da istražuje. Znači, da gleda neki WC da sere, ali... Idu kurat, debil, alo! Idu kurat, ne, upao u rupu, ne! Šišava sam mu do enoga, dimo, da je Vuka, evo ga, upao u rupu, evo ga, jel živ, jebo, da si živ. Gledaj ljudi, on je propao kroz ovu rupu ovdje, si ti bolestan čovjek, jesi ti normalan? Ti normalan, da mu... Znači, ljudi, evo kako se zove. Ja neću više. Gdje ćeš ti retada? Jedi Bog, ja ovo više neću, ja sam u rupu upao zbog tebe, zbog jebenog videa neću više gdje sam. Hod on, si bolestan? Ja više neću, ja jebi. Ti retad ode, boli mi, ostavi mi bombone ovdje neke. Ostavio mi bombone, lik mi ostavio bombone, fuck. Znači ostavio mi bombone, ja sada načnem ove bombone, šta si... Znači da vidimo kakve su ove bombone, šta je ovo, šta si išao? Si normalan debilu, šta mi ulećiš sad ovdje, jebem ti kerove. Zaboravio sam torbu da uzmem. Zobrazim.
Bježi, bre, tamo. Jebete bombone. Pa ne, bombone! Posle par minuta neko je naišao i mi smo odlučili da ih zajebavamo, a onda se desilo ovo. Ložimo deco neku. Ljudi, mislim da neko silazi dole. Niđe. Šalim da sam začeo. Ja sad izaćemo napolje. Znači, mislim da je bilo dosta ovog videa, pošto je previše vjerujem. Pošto ljudi nam čekaju gore, verovatno. Mislim, gore su znači mogli snimiti, ali gore su neka dvojica, trojica, ne znam koji. Znači, snimit ću vam sve to, budemo izlazili, ali će biti sve mratno. Tako da izlazimo napolje i ukrat će se desi. Da? Ajde. Ostavite like na ovom videu i uspjeli smo preživljamo da pobegnemo. Eto što mi radimo zbog YouTube. Ovo je posljednji put da se nešto... 100 lajkova na ovom videu zbog ovoga, tako da... I onda preživljavamo kod mene kući 24 sata. Znači, preživljamo u Savi. Ronimo 24 sata. Tako da, ostavite 100 lajkova na ovom videu. Ako mogu ne 50, može i 100.